Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Srbija Global. Tu smo Aca i ja, a tema je, nažalost, stvarno tužna, bizarna, smešna, sve u isto vreme, tragikomična, jer to je postala naša svakodnevnica, jedan reality program koji predsednik pravi malo na Instagramu, gde je postao kralj Instagrama, malo na ovim nacionalnim medijima, nažalost nacionalnim medijima, gde pravi potpuni reality show, malo tu ima i smeha, ima i straha, pa malo plaši ljude, pa malo ovo, malo ono. Aco, ti si verovatno video ono što i ja, video si kako izgleda ta izjava za sve one koji to nisu videli. Otprilike mogao bih da vam sročim u jednu rečenicu. Amerikanci su obećali da neće, dakle, do danas, valjda, ako sam ja dobro shvatio, kad mi snimamo ovu emisiju, uvoditi sekundarne sankcije i, kaže predsednik, svoje obećanje su ispunili. Mi i dalje čekamo licencu za NIS, mi smo uradili što je do nas, Rusi su uradili što je do njih, sad sve zavisi od Amerikanaca. Potpuno ludilo, potpuna zamena teza, apsolutno neverovatno. Aco, aj kaži ti nešto da ne ispadem ja ovako pristrasan, ali meni stvarno muka bilo kad sam video sve to. Sva ovde zapravo priča se svodi na te deluzije koje su sada dovele zapravo srpsku privredu, srpsku državu pred zapravo nešto što možemo nazvati kolapsom, zato što, kao što smo već rekli u nizu emisija, preti takozvane sekundarne sankcije Narodnoj banci Srbije, što bi dovelo, kao što je i sam kralj Tame i vrhovni demon rekao, znači on je rekao šta nama sledi, što bi značilo prestanak isplate i plata i penzija i svega, manje više tu je nestanak, ne znam, energenata, samo šlag na tortu. Najnoviju knjigu Aleksandra Šargića, Istinita povest Srba, na 470 strana, po ceni od 2200 dinara, možete naručiti mailom srbskaprodavnica@gmail.com. Navedite ime i prezime, adresu, grad i mobilni telefon i šaljemo Post Ekspresom. Jednostavno, ovde se menjaju teze. Naš narod se drži u jednom stanju, Igore, emotivne i svake druge nezrelosti, zato što mu se pričaju neke bajke o dobru i zlu. Priče o dobru i zlu se završavaju kad pođete u školu. Već kad uđete u odeljenje, vi se suočite sa time da morate da gradite svoje društvene odnose u skladu sa nekakvim odnosom snaga koji postoji prvo, ne znam, prema učiteljici, pa profesoru, nastavniku i tako dalje, pa onda prema ljudima u odeljenju, jer je neko iz nekog razloga možda važan za vas, od nekoga ćete pozajmiti svesku, neko će da vas brani od nasilnika, neko će ovo, neko će ono i tako dalje. Znači, ali prestaju priče o dobru i zlu kao takvom. Međutim, naš narod se upravo tim lažima, koje je on danas toliko drastično zapravo ispoljio u tom nastupu, krijući sve vreme. Znači, kada god je rečenica sa negativnim sadržajem koja opisuje negativno ponašanje Rusije, on izbegava zapravo ime Rusa i koristi reč druga strana, dok kad je rečenica s negativnim sadržajem prema, na primjer, Americi, on kaže Amerikanci, razumeš? Znači, počeši od tog neurolingvističkog programiranja, pa nadalje, mi ovdje imamo jednu situaciju gde zapravo onaj ko je izglasan da bi tumačio odnose snaga u svetu i sprečavao da država i narod dolaze u stanje kolapsa ili pred kolaps, on zapravo radi direktno na zapravo uvođenju države u kolaps time što neće da kaže ovom narodu. Slušajte ljudi, u ovom svetu, na ovom geografskom prostoru, znači Balkana, odlučujuću ulogu imaju Amerika i određene evropske sile i tako dalje. Možemo sad to da razlažemo nekom drugom prilikom koji dokle ovde ima uticaj i kakav. U skladu sa time, jer živimo tu gde živimo, naš interes se mora braniti na taj način što moramo uskladiti svoju politiku
sa politikom tih sila kako ne bismo ugrozili opstanak naroda i države. Znači, kogoda je na vlasti, nebitno kakva je ideologija, dakle, da li je to leva, desna, ovakva, onakva, ovo što je potpuno nebitno. Znači, prvi zadatak predsjednika te države, Srbije, mora da bude taj. Međutim, mi zapravo sve vreme u svakom njegovom reality show nastupu, gde on svakom prilikom odbrojava nekakve termine, Igore, vidio si, on stalno ima neke termine, još 2 dana, još 3 dana i tako dalje, što je njemu izuzetno dobrodošlo. Jer on zapravo sve vreme, od kad je došao na vlast, živi na tom narativu za 3 dana će se desiti ovo, za 5 dana će se desiti ovo i njemu ta apokaliptična situacija odgovara. Zašto mu odgovara? Pa zato što on sebe onda stavlja u poziciju čoveka koji pušta kišu, pušta gromove, on je Perun, on je Veles, on je Thor, on je Zevs. Mi sad pričamo o Vučiću, Vučić je posledica, Vučić nije uzrok, on je posledica, on je slika jednog naroda, nije za džabe ta izjava da svaki narod ima vladara kakvog zaslužuje. I od Boga. Odnosno, po sili stvari. Ti, znači, kakav si, takav si. Kakav si, takvog vladara imaš. To je prosek. Ja ne kažem da su svi ljudi takvi. Ali to je prosek naš. I ti imaš vladara koji 50. put izlazi da nam dokaže da je on sve učinio da zaštiti interese Rusije. Pa čekaj, čoveče, u svakoj normalnoj državi on bi odmah bio sproveden u zatvor, po hitnom postupku osuđen za izdaju nacionalnih interesa i pošto nema smrtne kazne, on bi onda išao na doživotnu robiju. U vrlo kratkom postupku. Jer ako ti sve vreme pričaš da si sve vreme štitio interese Rusije, a predsjednik si Srbije, ti moraš momentalno da ideš u zatvor. Momentalno da te hapsi policija. Prvi tužilac koji sedi tamo, čuči u nekoj smrdljivoj kancelariji, treba da izda nalog za hapšenje. Čekaj. A narod, da ima samo poštovanje, na tu rečenicu treba da izađe i da završi posao, čoveče. Ali ne, to je ovde super. On time skuplja poene, on diže rejting time, čoveče. Čega se pametan stidi, time se budala ponosi. Samo što on nije budala. Nego je on jedna božja kazna za ovaj narod koji ne želi da uđe u meritum stvari. Znači, jer gledaj, svako je kriv, Igore. Ovo se pretvorilo sad u moj monolog, a trebalo da bude kao neki razgovor. Znači, svako je kriv, Igore, svako je kriv. Zašto je svako kriv? Pa zato što kad je za njihovu guzicu i za njihovo dupe, znači oni, Igore, znaju 5 dinara da se sračunaju svaki seljak, onaj ispred zadruge i svaki ovde koji u mom soliteru živi, kad je za njegovih 5 dinara, recimo za kućni savet ili nešto, on zna da li je oštećen za 5 dinara. Ali kad se dođe u ravan države, u ravan naroda, u ravan opšteg interesa, onda se pričaju bajke. Znači, čoveče, svako je kriv. Nema ovde nevinih. I to je ono što je problem. Znači, najpodlije od svega što smo čuli u zadnje vreme, a on stalno izlazi da, što kaže Aca, nam saopšti kako je učinio sve što je u njegovoj moći da zaštiti ruske interese, ruski kapital i tako dalje, jer ovo nije ništa drugo, nego je isključivo se ovde radi, to da znate. Znači, ništa on ne radi za Srbiju. On se bori svim mogućim silama, on razgovara, pregovara, šta ti pregovaraš, bre, koga bre, briga bre, šta ti trebaš da radiš? Ti si predstavnik manjinskih akcionara i predsednik države Srbije. Kao predstavnik manjinskih akcionara i predsednik države Srbije, ti trebaš da insistiraš na pravu preče kupovine. Ti to ne radiš. Kao predsednik države si odavno trebao da sprečiš ovaj kolaps, ovu nebulozu u kojoj se mi ulazimo i u kojoj smo se već našli i ovu pretnju. Ti čoveče, pa nije te sramota da ti nekom kažeš šta mu sledi, da mu slede sekundarne sankcije. A ti sve to možeš da presečeš, čoveče, jednim jedinim potezom, da kažeš danas ako se ne završi, sutra je nacionalizacija. I ti si, ja se izvinjavam,
ali sad me malo ponela i emocija. Ti si takva jedna džukela, takav jedan izdajnik, što kaže Aca, koji bi trebao da završi u zatvoru zbog vele izdaje, da ti objašnjavaš, eto, mi smo uradili sve što je u našoj moći, a ja, nemojte da me krivite, ne volim da otimam. Šta ne voliš da otimaš? Ko te bre tera prvo tebe da otimaš šta? A voli da otima kad otima za Sava Malu, kad tamo, kad se Srbinu otima ili za neke autoputevi, to nije problem da se otima. Jeste, Srbima otimaš. Srbima otimaš, pa si obećao onim najugroženijim Srbima i građanima Srbije, svejedno, možda i nisu svi Srbi, neki su Romi, neki su neki drugi ljudi. Obećao si im pre 2 meseca da ćeš da im središ situaciju sa ovim ekstra idiotima i izvršiocima. Šta si uradio podom toga? Da nećeš da diraš socijalno najugroženije. Šta si uradio? A oni mogu da otimaju u čije ime? U ime suda, u ime države. Znači, Srbima može da se otima, ali Rusima nikako ne. Prvo, niko te i ne tera da otimaš. Jel ti rekla guvernerka da imaš brdo para, brdo rezervi, brdo zlata, ne znate, pošto povlačite to mesecima već, iz Britanije, iz Amerike, ne znate gde da stavite to. Pa što ste povlačili? Prvo, mi smo ovde pričali, Aco, ako se sećaš u emisiji, da to nemaju gde da drže, jer to nije tek onako, staviš negde u magacin pa stoji zlato. Ali vi to povlačite, imate vi da pa što ne rešite to? Prvo, šta? Kakav problem? Evo, isplati to u zlatu. Završili smo problem. Ko te tera da otimaš? Nemoj bre da lažeš ovaj narod i da ih praviš budalama. To ovi veleizdajnici, ovi rusofili, što vole više Rusiju nego Srbiju, to ti njima pričaj do mile volje. Mene uopšte ne interesuje šta oni misle o meni, o ovome što sad ja pričam, jer su oni za mene veleizdajnici. Na svetu ne postoji primer nekoga ko živi u jednoj zemlji i više voli drugu zemlju. I dao bi život za tu drugu zemlju i u svetu nije zabeležen komentar, Aco, koji sam vidio na svom kanalu, a to je, zašto je dobro da NIS ostane ruski? Znaš ti, to im je sad nova priča. Znači, brdo ljudi, pa nemoguće da brdo ljudi isto piše. Nemoguće, ja i ti pa ne mislimo isto, pa su nam drugačije. A ovako glasi rečenica. Zašto je dobro da NIS ostane ruski? Zato ako se vrati Srbiji, to će Vučić i ovi sve da nadoboš. To će oni da pokradu, to i to. Jer ti možeš da veruješ. Znači, bolje je NIS da ostane ruski. U svakom slučaju, on će na kraju morati da preseče, jer neće smeti da dozvoli da se ovde izlije milion ljudi na ulicu i da mu sruše i ona njegov brlog od Ćacilinda i da mu sruše predsjedništvo i sve da mu sruše. Znači, kad budu ostali bez plata, jer ovde sad, mislim, ja mogu da pričam, Igor, o ovome satima i danima, a sam znaš koliko jednostavno i nemam ni volje ni želje da pričam, jer jednostavno kome mi ovo sve pričamo? Mislim, moram da se vratim na ovo. Mi smo 10 godina ovde radili upravo da bi predupredili ovo što se danas dešava, upravo da bi predupredili ovo, da našem narodu podignemo taj nivo samopoštovanja, da shvati da je on gospodar svoje sudbine, a ne da bude pijun u nečijoj igri, jer bez obzira što postoje velike sile, mi imamo jednu Poljsku, imamo jednu Rumuniju pred sobom, pa na kraju krajeva i tu jadnu Bugarsku i Grčku. Kad smo mi bili, Igore, deca, bila je izreka propao si kao Grčka. A vidi gde su Grci danas, gde smo danas mi. Pa i Grci su neki pravoslavci, i Rumuni su pravoslavci, i Bugari su pravoslavci. Pa što njihova država nije predmet tog uništavanja? Znači, nije ovde nikakav rat svetog pravoslavlja i tako dalje, nikakva takva priča. Evo, ja ću uzeti, nastavit ću se na taj tvoj primer i pitaću sledeće. Ti si neke zemlje pomenuo. Te zemlje koje si ti pomenuo, osim Grčke, one su bile članice nekakvog Varšavskog ugovora. Čoveče, ja sam bio, kao klinac, vodila me baba u Rumuniju. Ja sam se ovako krstio, rekao, Bože, ljudi, pa gde ljudi žive, pa kako ovi ljudi žive? Oni su se potrudili da nama serviraju
najbolju moguću večeru. To je bilo, pa ja to ne bih danas davao kučetu. Pazite sad, gde je ta Rumunija? Otrgla se. Gde su sada? Gde su bili? Gde je ta, što kažeš, jadna Bugarska? Šta je s tom Poljskom? Šta je sa Češkom? Ali kažem, da počnemo priču iz početka, pa jesu svi oni ludaci, dođite do ogledala, zapitajte se, znači priča o pravoslavlju pada u vodu, jer su Grci pravoslavci, Bugari su... Te budi na čemu si, zostavi se, pazi, ko da se zapita? Na osnovu čega da se zapita? Kako Igore da razmišlja? Ko da razmišlja? Na osnovu čega da razmišlja? Ako tvoje dete nema informaciju da si mu ti roditelj, ono može sutra te ubije na ulici, čoveče. Ovde ljudi ne znaju, čoveče, ni komu je bio predak, ni kako je nastala srpska država, ni kako se zvala srpska država. Jesi otvarao knjigu i tvoje moje dete, moje mlađe, tvoje jedino dete, Luka i Zlata idu u 6. razred. Jer uče sad najstariju istoriju Srba. Pa jel tamo nema, čoveče, da se država zvala sve srpske zemlje i pomorske, nego kažu Srbija. Naziv Srbija nikad nije postojao, nego su bile sve srpske zemlje i pomorske. Jel pričaju da nam je ime nastalo od robovske obuće, citirajući Porfirogenita? Jer sam ja usta iskrivio ovde, sam knjige pisao o tome da dokažem da je to laž, da to nije istina, da su to podmetnute stvari. Kako da razmišlja? Na osnovu čega da razmišlja? Čoveče, oni misle da Srbija postoji zato što ima svoju zaštitnicu Rusiju. Čoveče, gledao sam BN televiziju tamo, Bosna, Republika Srpska, Bjeljina. Znači, gde čovek koji je univerzitetski profesor kaže, najveća želja je, kaže, da ti dete bude zdravo, da Rusija bude sila broj 1 i ne znam šta je treće naveo. Čoveče, ti shvataš nivo tih deluzija. Nivo tih deluzija. Da li ovde neko zna, a ne zna niko sem mene, to je strašno reći, da su nama epske pesme menjali, čoveče, iz 17. veka i 18. ubacujući tamo cara od Moskova i Rusiju i ja nikad, Igore, nisam ni izašao to da ispričam, jer nemam kome da ispričam. Jer čemu služe moje knjige? Ko je te knjige zapravo pročitao? Ljudi kupe, stave u policu, da stoji tamo. Dobro, ja znam ono što sad mogu da kažem, da se ti mnogo nerviraš na ovu temu i da uopšte nisi ni želeo da nastupaš u emisiji, pa sam te ja terao i na neki način sam te uslovio da moraš. Ali ja te molim da, recimo, obećamo makar ljudima da ćeš u narednoj emisiji da im objasniš onaj termin koji si ovde sad upotrebljavao, a to je šta znači ta deluzija i da im malo i da im na kraju krajeva otkriješ ono što si rekao da ti dobro znaš, a sa čim si delimično mene upoznao, a to je kako su menjane, mislim, to je revolucionarno otkriće tvoje, kako su menjane i zbog čega su menjane naše epske pesme i na koji način nam daš i recimo neki primjer. Ali ajde to da ostavimo za drugu emisiju. I šta će da bude kad ja to objasnim? Šta? Šta će onda da bude? Ti pričaš ovde o novcu, da li je neko platio ili će isplatiti udeo Rusijama i tako dalje. Pa njima nije do novca ovde, čoveče. Njima nije do novca. Oni preko tog NIS-a ostvaruju svoje najprljavije obaveštajne interese kolonijalne i od Srbije su napravili ne samo koloniju u onom smislu ekonomskom, što je manji problem. Znači, manji je problem kad te neko ekonomski kolonizuje. To je mnogo manji problem. Znači, mnogo je veći problem duhovno ropstvo. Duhovno i duševno ropstvo. Gde mi imamo na hiljade primjera da se Srpska pravoslavna crkva i njeni manastiri i njene crkve zloupotrebljavaju za rusku propagandu. Znači, tih primjera ima mali milion. Smo ja i ti gledali da ona Litvina iz onog Bojevog bratstva učestvuju u nečemu što ja mogu da nazovem samo okultnim činom. To je okultni čin kada se jedan manastir ili crkva, pravoslavna hrišćanska, koristi za nešto što nije ni po kom dogmatu Srpske pravoslavne crkve. To nije više verski, već okultni crnomagijaški čin.
Jedan primer je unošenje, pazi sad, znači čitava nekakva litija oko unošenja ikone, pazi sad, borca ruskog koji je pokinuo u Čečeniji. Sve se odigrava u srpskom manastiru. Kakve mi veze imamo i sa Čečenijom, i sa ruskim borcima iz Čečenije, i kakve to ima dogmatske uopšte osnove da pitaš onog takozvanog patrijarha, da pitaš bilo koga da ti objasni, ne bi mogao da ti objasni nikako. Znači, to na Bogoslovskom fakultetu sedi jedan, ni ne upišu ti ocenu, samo ti baci indeks ovako. Čovječe, a takvih primjera je mali milion. Znači, naša crkva se zloupotrebljava u crnomagijaške okultne činove, jer tamo u Rusiji crkva odavno nije crkva. Ona je sluškinja komunističke bolševičke države i okultizam, ovo je vrlo važno, je najveće svoje domete dosegao u Rusiji u 19. i 20. veku, još pre komunizma. Znači, okultizam je dosegao najveće domete i ateistička komunistička Rusija je sve to maksimalno koristila i ranije, a pogotovo od raspada Sovjetskog saveza. Kada je organizovala mali milion propagandnih grupa za ispiranje mozga, pre svega ta najkomunističkija njihova vojna služba bezbednosti, pa je jedan od derivata toga ovde grupa 69, da se više ne igramo ovde žmurki, razumeš? Alan Čumak, sećate se toga ko je stari, ko ne, može da prelista ko je Alan Čumak, kad su nam ovde na TV reviji, na periodičnoj štampi, štampali sliku Alana Čumaka, to je ruska obaveštena služba, to je sve iz Rusije, da mi gledamo Alana Čumaka i izlečit će nam se bilo koja bolest. Znači, do tih mera i granica, Igore, se ide. I to traje vekovima. Slažem se sa Acom i budući da mi je on objasnio i nadugačko i naširoko ono što je obećao da će i vama u narednoj emisiji, svakako ćemo ovakvu jednu emisiju i sledeću napraviti, šta je deluzija i kakva je to priča ovde kod nas, jer problem je psihičke prirode. Mi smo se obraćali onim ljudima koji su normalni i zdravo misleći i prihvataju realnost i prihvataju činjenice. Ali ti mi sad reci za kraj, Aco, nešto što si ostavio za kraj, meni to bilo malo smešno, a uopšte nije smešno. Kaži to što si imao, kakav čoveče pravni fakultet, kakav Vučić, šta? Pa ništa, ja mogu sa sigurnošću da vam kažem da Aleksandar Vučić sigurno nije završio pravni fakultet, jer ja sam za ovih 7, 8, 10 godina baš pratio te njegove izjave i video sam da on nema elementarno pravno znanje, a sada je to potvrdio pre neki dan. Znači, ja sam već više puta tako iznosio, ja sam na sreću ili na žalost u mom životu položio jedno 60 ispita na raznim fakultetima, razne prirode, jedan sam čak i završio, a kako se zove, gomilu sam studirao. Tako da sam ja položio, ne bi mogao sad, Igor, da ti navedem tačno brojku, mogao bi da navodim predmet po predmet, ali sigurno više od 10 pravnih predmeta, što je sasvim dovoljno. Pre svega kad položiš uvod i pravo i ustavno pravo, ti imaš ono suštinsko pravno znanje da možeš jasno da vidiš ako neko nije prošao pored prava. Recimo, poslednje što je on rekao, a vezano je za NIS, kaže da zašto, kaže, ne važi pravo preče kupovine? Naravno, to je laž. To je laž da ne važi pravo preče kupovine. Da odmah to zasečemo. Zašto, kaže, ne važi pravo preče kupovine za Srbiju? Pa kaže, zato što se ovde radi o prinudnoj prodaji. I sada ti tu vidiš da čovek uopšte ne poznaje pravnu terminologiju, jer on uopšte ne zna šta je prinudna prodaja. Jer prinudna prodaja je, recimo, kada firma uđe u stečaj, pa onda sud donese odluku o, na primer, prinudnoj prodaji neke imovine tog pravnog subjekta, te firme, da bi se naplatili poverioci i slično. Međutim, ovde se ne radi ni o kakvoj prinudnoj prodaji. On je ovde mogao, recimo, da pomene višu silu, vis major,
recimo, mada je i to nategnuto, ali videli smo recimo da je Luke Oilov vlasnik, kada je prestao zbog sankcija da rabi naftu iz Iraka, pozvao se na vis major. U svakom slučaju, pravo preče kupovine za Srbiju pogotovo važi u ovakvim slučajevima više sile, pogotovo bi se tu moralo odmah aktivirati, ali hoću da kažem da je on kao šatro neki pravnik. Znači, 100% nije završio pravni fakultet. Znači, nema nikakve šanse, jer gledaj, A čekaj, on priča, ali on kaže bio najbolji, đak generacije, bio najbolji student pravnog. To je bre služba spakovala ceo dosije. Njemu je komunistička, bolševička služba spakovala ceo dosije. Možda se pojavljivo na ispitima, razumeš? Ali to je sve bilo sigurno namešteno. Zašto to ja kažem? Zato što neko ko je završio pravni fakultet, pogotovo da se diči da je dobar đak i tako dalje, on se nikad ne bi blamirao takvom izjavom. Znači, sve i da hoće da politički manipuliše i da vodi neku političku borbu, on bi našao drugi način da sebe ne diskvalifikuje kao pravnika, što mu je osnovni poziv. Znači, Aleksandar Vučić sigurno nije završio pravni fakultet. I sigurno ne zna šta znači prinudna prodaja. Jer prinudnu prodaju može da naloži samo sud. Čekaj, sad već počinjem da Aco, imajući ovo u vidu što si ti rekao, ja sam mislio on politički manipuliše. A pazi, stvarno čovjek možda i ne barata terminologijom. Jer pazi, kad kažeš sad sve od Amerikanaca zavisi, sad ovde ljudi misle, znaš to sad dođe pa ga okrene telefonom pa pitaju oni, ne znam, aj baš ne Trumpa, nego pitaju Rubije, jeli šta da radimo sa ovim, ovaj ugovor, licenca, ovo za NIS, jel to može? Ljudi, to uopšte ne ide tako tamo. Znači, okej, administracija je uvela sankcije Rusiji. Rekla to. Sada ovaj predmet ide u ofak. Mislim, reč je o finansijskim ekspertima, ali tako? Ajde, kažemo da. I njih uopšte ne interesuje. Šta si ti? Da li sa bilo kakvim predrasudama oni ne ulaze u to? Oni gledaju samo šta to piše tu. Gde to može da se provuče nešto? Kroz kroj i zarez ide parkiranje kapitala. Šta vi to muljate? Eto, samo to gledaju. Znači, nema tu nikakve priče, ništa od njih tu ne zavisi sad kao oni treba da daju zeleno svetlo, pa sad to mislimo mi, da li su oni dobre volje ili oni to mrze nas pravoslavce. Briga njih za tu priču. Znači, prosto prošireno, muljaju ljudi. Da ne muljaju, oni bi već imali zeleno svetlo. Da je bila nacionalizacija, već bi stvar bila završena. Je li to sad jasno svima? Ovde nije problem Srbija, iako nama Vučić stalno to spočitava mi i Rusi, znači ovde nije problem nikakav Srbija, jeste problem vlast u Srbiji, koja je ovakva kakva jeste, pa radi ovo što radi. Ali nije problem Srbija, ovde je problem rusko vlasništvo. I to ne može. I ne može da se parkira kapital tamo negde, pa da on stoji, pa da čeka. A Rusima se, ko što reče Aca, ne daje to. Zašto? Pa to im je glavni centar, odakle oni kontrolišu ne samo Srbiju, nego rade koje kakve poslove po Evropi, najviše i belom svetu. Znači, centar FSB, ajde da ponovim. I ja razumem što se to njima ne daje. Ali to pravi čovek, pravi državnik, neko ko zastupa interese Srbije, to seče.